Đak pešak koji se i danas više seća puta do škole nego same škole, ne želeći naravno da omalovaži školu, rođen je tamo gde je bilo i snegova i oluja i vukova i cveća i jaganjaca i dobrih i vrednih ljudi. Taj đak, sad poznati pesnik, seća se svoje učiteljice Milice Vođević koja ga je uputila u stihove. Seća se i gimnazije i vremena kad se odmetnuo na studiji književnosti u Beogradu. Seća i priča, a reči naravno ima mnogo. Za ono što je do sada napisao i stvorio, a nije malo, 70-ak knjiga i oko 500 radio i TV emisija, počinje svoju priču ne o svom stvaralaštvu, ne o brojnim značajnim nagradama, nego o zlatiborskom selu Ljubiš, rodnom mestu pesnika Ljubivoja Aršumovića. Pa Ljubiš je na neki način sudbinski vezan i za moju ličnost, a i za moje ime na neki način. Trebalo je da se zovem Ljubiša po svom dedi koji se tako zvao, ali pošto je deda umro mlad u 19. godini, onda je kum rekao, odnosno to je običaj, odnosno to je verovanje, da detetu ne treba davati ime onoga ko je mlad umro, jer će i njegova sudbina na neki način biti određena tim imenom, pa je kum promenio. Ima čitava priča o tome. On je predlagao, ne znam, Ljubodrag i tako dalje. I na kraju je majka nije pominjao Ljubivoja, jer u Ljubišu zaista nema ni jednog Ljubivoja i tako u široj okolini na Zlatiboru nije bilo Ljubivoja. I onda je majka Mica predložila pa neka bude Ljubivoje i kum se složio i tako sam ja dobio ime. A Ljubiš zaista smatram zavičajem ne samo svojim, nego zavičajem svega onoga što sam radio i zavičajem svoje poezije pre svega. I on je pomalo, ja bih rekao, za ovo vreme dok sam ja odsustvovao iz Ljubiša, on je prešao na neki način u mitologiju. Tako da moje priče iz Ljubiša, moje priče o detinjstvu koje sad sakupljam i završavam za knjigu koja će se zvati Tri čvora na Trepavici, u stvari govore o toj mitologiji. Sve je tamo sad za mene mitologija. Ja sad kad odem tamo vidim da toga nema, naravno, ali potpuno odbacujem tu nemaštinu, jer za mene je Ljubiš bogat smehom, bogat pesmom, bogat tim mobama, prelima, bogat majčinim i očevim savetima, koje sam ja isto pretočio u jedan sonetni venac u knjizi Sjaj na pragu. Jer ta neka vrsta mudrosti koju imaju stariji ljudi tamo na Zlatiboru, mudrosti koju oni negde izvuku iz sebe onog trenutka kad zasnuju porodicu, kad dobiju decu, kad i uopšte kad treba mlađima preneti nešto, kako da se ponašaju i tako dalje, šta da rade, oni to negde iz neke riznice koju čudesno nose u sebi, oni to izvade pa onda kažu. Tako da ja pamtim recimo oca kao iz tog vremena, kao čoveka koji kad hoće nešto da savjetuje, on to kaže u poslovici narodnoj, recimo.
recimo kad sam ja kretao iz Ljubiša u školu, dalje u Čajetinu, pa u Užice, rekao je, moj si, ali ko zna čiji ćeš biti. Dakle, on sve je rekao sa tom jednom. On je rekao i vodi računa, dok si moj to je u redu, ali ko zna možete dograbiti ili neka cura, ili neki mangup, ili ko zna čiji ćeš biti. Vodi računa čiji ćeš biti, otprilike. To sam ja, od takvih poslovica, ja sam napravio tu knjigu, taj sonetni venac zapravo, koji se zove Kuća. To je to, toponimi u Ljubišu, imena mesta, znači. Sve to ima svoju priču i sve je to vezano za moje detinjstvo. I kao što, sad se setih, zato što je aktuelno, kao što Miro Vuksanović piše o svojoj Semolj zemlji, Tako je Ljubiš neka vrsta moga mitskog staništa i dan danas. Naravno, sad kad odlazim tamo, a sad pravim jednu kolibu tamo u Ljubišu i nadam se da ću ovo još malo života što mi je ostalo provesti tamo u toj mitologiji, u toj svojoj kraljevini Zauvari koju sam ja kao dete tamo oformio i u kojoj sam bio kralj jedno vreme. Nema ništa lepše i ništa inspirativnije u stvari od detinjstva. Zato mislim zaista ozbiljno da bi svaki umetnik, ne samo književnik, nego i filmski stvaraoci, i slikari, i muzičari čak, trebalo o svom detinjstvu ili inspirisani svojim detinjstvom da naprave jedno delo koje bi bilo neka vrsta omaža tom periodu u dečijem razvoju. To je znači period kada dete otkriva svet, to je period kada se rađa čovekova ličnost. A o dedi Stevanu Simoviću u Brnji, majčinom ocu, poznatom travaru, pčelaru, lovcu, legendi Zlatiborskoj, pesnik kaže da je bio i... Doktor. Njega su zvali doktor Stevša Brnjo, Stevan Simović. On je bio zaista legenda, čudo na Zlatiboru. On je za vreme Prvog svjetskog rata bio bolničar u Drinskoj diviziji, prošao kroz čudesne klanice, strašne, zato čudesne, na Ceru i na Kolubari i tako dalje. Bio je znači asistent tim hirurzima, tim lekarima i tako dalje. I kad se to čudo završilo, on je, vraćajući se kući, naravno pametno momče Zlatiborsko, gledalo je i kupovalo sve to što su ljudi radili. I kad se završilo sve to, on je doneo tamo u gostilje, doneo je, šta ja znam, injekcije, doneo stetoskop, doneo hipermangan, doneo razne te lekarije, injekcije, špriceve i doneo dve knjige medicinske, dve ili tri, ne znam, tačno mislim da su dve bile, medicinske enciklopedije. On je te dve knjige malte ne znao na pamet. Tim knjigama je bile su fotografije. Recimo, čovek koji je oboleo od šarlaha i tačno fotografije. On je to toliko dobro znao da njemu kad dođe neki čovek, dete, bilo šta, odmah samo ga pogleda, malo mu pogleda oči i tako dalje, malo ga oslušne, zna tačno dijagnozu šta se događa. E sad, kad je on došao tamo, dogodi se da u Ljubišu, a to je selo do sela,
u Ljubišu nekog Gaja ili Paja Joksimovića bik rogom probode stomak i njemu utroba creva ispadnu napolje. Kad se to dogodi u selu, a događalo se vrlo često, tu spasa nema. Taj čovjek je gotov. Zna se. Onda se odmah teše tabut, pale sveće, šije ukopno odelo i tako dalje. Međutim, oni pozovu Stevana, koji se tek vratio, to je čak neki rod su sa Simovićima, ti Joksimovići bili. Dakle, Stevan dođe i onda u opere ta creva fino u mlakoj vodi sa blagim hipermanganom i tako dalje, vrati u utrobu i zašije stomak, pošto je doneo i onu hirušku iglu i konac, zašije fino, Pajo Joksimović ostane živ. I naravno, posle toga Stevan je postao, kako da kažem, doktor, legenda i tako dalje. Znao je da leči, znao je neke specijalne meleme kojima je lečio. Imao je, kako bih rekao, intuiciju. Recimo, ono što mene je dva puta spasao sigurne smrti, jedan put u četvrtoj godini kad sam bio bolestan zapaljenja pluća, isto bio gotov i tako dalje. Majka mi zapalila sveću, to mi ona pričala, naravno ja se toga ne sjećam, bila mi sašila to ukopno odelce. A on je čuvao jednu injekciju koju je imao, neku vojnu, talijansku, toplu, kako je on zvao, kalcijumu i tako dalje. I on meni tu injekciju tu u mišić da. U posljednjem trenutku, kad je već baba vikala, pušti Stevane, dijete, da umre, ne diraj ga i tako dalje, on je dao tu injekciju i ja sam se povratio. Naravno, tu na Butkici odmah se javila ona plava micina, kako je zovu, ona kugla, jer već je krv prestala bila da funkcioniše i meni je progoreo mišić. Ja i dan danas imam tu belegu na nozi, ali to je mene vratilo u život. Drugi put je bilo još, kako bih rekao, dramatičnije, kada je on, kad sam ja ljuljajući se u kući između stola i šivaće mašine, mamine udario nogom u prozor i isekao se ovdje ispod članka, presekao arteriju ili venu, ne znam, neki krvni su, i iskrvario praktično. Majka bila tamo, muzla kravu, negdje bila u dvorištu, vratila se, vidi krv preko kuće, jer ja sam odmah pobegao da se sklonim, plašeći se da sam napravio sam zijan. Majka me našla po tom krvavom tragu, odmah me stavila, naravno podvezala mi nogu i tako dalje, da ne iskrvarim baš do kraja. Podvezala mi nogu, stavila me na konja i kod Stevana, kod njenog oca. I on je video, pričao mi on poslije to. On je video da sam ja gotov, da spasa nema. I reskirao je, kako on kaže, reskirao sam da ubijem i Micu i tebe, ali ja sam znao da Mici života nema ako ti umreš. I onda je uzeo, stavio jednu iglu meni u venu, drugu u Mici, mojoj majci, prespojio i tako me spasao. To je čudo bilo da smo majka i ja imali istu krvnu grupu. Inače, mogli smo biti različite krvne grupe i mogo nas i ubiti oboje. Zapravo, ja sam bio gotov, ali mogo je majku ubiti. A eto, to je. Znači, bio je zaista legenda i ostao legenda. Da ne pričam sad njegove pedagoške, kako je on nas vaspitavao, svoje unuke, kako nam je pričao, kako se lovi slepi miš, kako se, ne znam, učio nas da pucamo iz lovačke puške, bio je strastveni lovac i tako dalje. To će sve biti u mojoj knjizi Tri čvora na Trepavici, pa neka vaši gledaoci kupe knjigu. Knjiga će biti, izaći vjerovatno za sajam knjiga ove godine.
Jedna od njegovih antologijskih pesama, Beli paketi, pismo je oca sa sela sinu u veliki grad. Evo što o svom ocu kaže pesnik Ljubivoje Ršumović. Otac je naravno bio autoritet, kao što to je patrijarhalna sredina jedna, u kojoj je otac autoritet, ali sredina koja se već malo, kako bih rekao, gibala i tako dalje. Recimo, otac je radio u opštini tamo, u selu. Bio je zaposlen, ali je uz to, znači, sve majstorske poslove u kući i oko kuće takođe završavao, ne samo sebi, ne samo nama, nego maltene celom selu. Ako je trebalo potkovati vola ili konja, išli su kod Mihajla. On je imao sve te i alat i sve te sprave koje su potrebne da bi se vo vezao, da bi mu se podigla noga, da bi ta ploča bila onako kako treba i tako dalje. Znači, imao je tezgu stolarsku, otuda i moja ta sklonost da se bavi malo stolarijom. Ja čak bih rekao da imam taj zanat u rukama zato što sam od oca to naučio. A onda rekao sam, on je govorio, znači, tako imao neke mudre izreke. I ne samo mudre izreke, nego je imao strpljenja da svakome, a pogotovo nama deci, pomogne u problemu koji imamo. A naravno, imali smo problema, kao što deca uvek imaju, pogotovo deca u selu. Ja sam mnoge muke bio pošteđen zato što je on znao da mi objasni o čemu se radi i tako dalje. Naravno, mnoge muke, onda kad dete dobije odgovor na neke muke, onda naiđu nove muke. Tako da, recimo, neke muke koje ja do kraja nisam, a nije ni on mogao da mi pomogne, nego se vadio šeretski, malo vadio se na neke. Recimo, ja sam njega pitao šta je plamen. Jer mene je fascinirao plamen. On kaže, pa znaš, to je vatra. Pa ja kažem, u redu, vatra, ja znam, ali sam plamen, od čega se sastoji, nije on znao dovoljno fiziku, hemiju, da bi to objasnio, kao što je znao odgovore na neka druga pitanja. Recimo, na pitanje kako kamen raste, jer stvarno, pored naše kuće, ovako na nekoj nizbrdici, na nekoj prljuši bio jedan kamen i svaki put, svake godine, posle zime, u proleće, taj kamen je bivao veći. I ja sam pitao oca kako kamen raste. On kaže, daj malo mučni glavom, da li to kamen raste ili kiša i voda spiraju zemlju, pa se tebi čini, nije sve onako kako izgleda. Uvek moraš gledati sa neke druge strane i tako dalje. Znači, imao je način da nas poduči i načinu mišljenja, pa da sami dođemo do saznanja raznih, a naravno umeo je i ono što je on dobro znao da nam na lep način prenese. Pesnik kaže da u selu roditelji ne mogu da pokvare dete. Čim se rodi, mrdne, progovori, ono već ima neku odgovornost. Tako je, deca u selu, pre svega i roditelji i svi ih odmah smatraju ljudskim bićima, što je veliki problem u gradovima. U gradovima ljudi nisu ni svesni da oni rađaju sebi kućne ljubimce i čak smatraju decu kućnim ljubimcima dugo, što je strašno pogrešno. Znači, ljudska bića, samo naravno nešto mala, i ta ljudska bića imaju i svoje zadatke, imaju poslove koje mogu da rade, imaju i zna se tačno šta njima sleduje i to im se daje.
Zna se šta se od njih očekuje, u kom uzrastu i tako dalje. Recimo, otac je nama, kad smo imali 9-10 godina, počeo da pravi kosišta i kose, da nas uči da kosimo, bratu i meni. Napravi jedno kosište za mene, jedno malo manje za brata, nabavi negde dve kratke male kose ili kupi, recimo, on je kupovao one prave, velike, pa ih je skraćivao da bi bile za nas. I tako svake godine kad smo se mi vraćali iz škole, iz Čajetine ili od Užica, nas su za leto, znači za kosidbu, čekala dva malo veća kosišta koja odgovaraju našoj visini. Tako da smo mi u 15. godini već mogli sa mobom da kosimo i da ne bežimo nikad od onoga iza nas da će nas poseći po nogama. Barabar sa njima, znači sa odraslim momcima i ljudima, mi smo kosili livadu. Govorili su naravno ljudi u selu, zaluđuje se maniti Mihajlo. A oni mudriji su govorili, ma nije lud Mihajlo, on sebi odmjenu sprema. Odmjenu. Tako da stvarno, kad je on već onemoćo, ostario, onda smo Milivoje i ja išli i kosili livade u Ljubišu, naravno. Iako smo već bili u Beogradu, radili i tako dalje, imali svoje, ali uvek se nađe 2-3 dana vremena, ode se, pokose se livade. Pričajući o svojoj majici Đuki, Nikola Tesla je rekao: sa 60 godina je imala tako dobre oči da je mogla vezati 3 čvora na trepavici. A o svojoj preduzimljivoj majici, koja beše od Tucovića, o vezi sa Teslom i o njenom uticaju kaže: majka je bila, kako da kažem, preduzimljiva i imala je nešto u sebi takođe stvaralačko. Njena majka, baba moja Jovanka, bila je iz Tucovića. Nju je kao dever doveo mom đedu Dimitrije Tucović. To je meni baka pričala, kako su čekali Dila da se pojavi, a on negde iz Beograda dolazio, pa zakasnio malo, doneo je prsten i tako dalje. Znači, i majka imala nešto od te Dimitrijeve, ja bih rekao, energije, visprenosti i pravdoljubivosti i nekog entuzijazma da se pomogne ljudima. Evo recimo, mi smo živjeli u selu, znači seljaci, i to u siromašnom selu, na dosta siromašnom imanju, nismo mi imali mnogo. Događalo se da budemo baš onako u velikom škripcu, ali sve jedno, imali smo stoku. Otac je radio tako u opštini, radio i kod kuće, majka uglavnom radila oko stoke i kod kuće, ali dođe, verovatno je to bila neka direktiva, pošto je ona bila tada čak član prvo AFŽ-a, onog antif, ne znam ni šta je to značilo baš, pa je bila član komunističke partije isto, kao i otac. Dođe direktiva da se gradi se poljoprivredni kombinat Beograd, PKB Beograd, i sad traže se ljudi da idu na radnu akciju. I majka se digne i mesec dana ostavi stoku. Bila je sa nama jedna devojka, neka Kosana, sirotica, jedna koju je majka baš pozvala i posle smo i mi i udali iz naše kuće, kao da je naša sestra bila, bila je stalno sa nama. Ostane ona sa nama, ode majka u Pančevački Rit na radnu akciju. I sad, naravno,
vrati se ona posle mesec dana, ali donese seme šargarepe, sećam se. Donese razna druga semena, ali seme šargarepe, jer u Ljubišu do tada niko nije gajio i nije se znalo šta je šargarepa. I ona naravno baštu pripremi fino, nađubri, lepo posadi, poseje šargarepu, nikne šargarepa, fantastično. I sećam se ona, svako jutro mi sad idemo u školu, ona iščupa ovako 3-4 struka, opere lepo, fino, i nama stavi u đačku torbicu, Milivoju i meni, i ovako kaže: slušajte, đeco, kad siđete dolje na rijeku, vi izvadite ove šargarepe iz torbice i počnite da grickate. Ova druga đeca će vam tražiti, a vi im ne dajte. I ne dajte, bježite dok vam ne otmu. Ali kad vam otmu, onda ih puštite, neko on jedu. Tako je ona u stvari htjela da i druga djeca, ne samo Milivo i ja, da naviknu da jedu šargarepu. I naravno ona je posle proširila, dala semena i drugim ženama u selu i tako dalje. Šargarepa se tamo odomaćila. Eto to, znači ja od majke, sad neskromno je i prosto mi neprijatno da kažem, ali mislim da sam od majke i ja nasledio nešto od tog stvaralačkog što ima. A ako ima neke mudrosti u meni, to je opet od oca. Po Teslinim rečima, i njemu sam knjigu i posvetio, on je verovao da svu svoju genijalnost, sve svoje sposobnosti pronalazačke i druge duguje majci Georgini, Đuki, i na jednom mjestu je napisao, kaže, ona je čak i u 60. godini imala tako vešte i spretne ruke da je mogla vezati tri čvora na trepavici. Tu metaforu, Tesla je definitivno bio pesnik. Tu metaforu teško da bi neko od nas pesnika mogao da smisli tako lepu i tako poetičnu. A sad, koincidencija, sad nije da se ja hvalim, mislim, znam ja zašto je mene majka u detinjstvu počela zvati, zvala me Teslom, zato što sam non stop buljio u knjigu, čitao knjigu, i čak je moj brat Milivoje, koji je mlađi od mene godinu dana, bio ljubomoran, ljut, zato što uvek kad treba nešto poslušati, ona šalje njega. A on kaže, a što Ljube ne ide, što stalno ja? On kaže, ma pusti Teslu, samo bulji i ostaće bez očiju, bulji u knjigu. Tako da je Tesla, majka je upotrebljala čak u malo negativno, kao ja izgubit ću oči, stalno bulji u knjigu. Tesla je, zaista, mislim, ja sam fasciniran. Sad skoro su me nešto pitali ovo kao 10 najznačajnijih Srba ili nešto ima, prave neku anketu. I sad ja sam tamo nabrojao 3 neka lika, a onda me pita novinar, kaže, a gde je Tesla? Jer mnogi drugi su negde Teslu stavljali. Ja sam im rekao, Tesla ne može da se takmiči ni sa kim od ovih. Kako onda se takmiči? S Nikolom Pašićem. Čak ni sa Zmajem Jovom, koga ja obožavam, inače, koji je moj. Tesla je potpuno vanzemaljsko, vasionsko biće. Pesnik priča da voli selo, prirodu. Izračunao je da bi sa suprugom mogao preživjeti na selu, hraneći se biljem, pečurkama i voćem. A za Natašu još kaže. To je bio uzajamni uticaj, to je bila baš onako mladalačka, studentska ljubav. Ja bih rekao prava, i nije bilo dileme da li ćemo imati i koliko ćemo imati djece. Mislili smo da imamo i više od 3, ali nekako se zaustavilo na 3. Na 3 sinova. Ja sam u to vrijeme radio mnogo u televiziji, putovao po svetu i tako dalje, tako da je vaspitavanje dece i uopšte
to oko njih bilo prepušteno stvarno njoj i njenoj majci koja je bila sa nama, jedna divna i sjajna žena, tašta moja, pokojna Ljubica, koju sam ja zaista voleo kao drugu majku. Ja ne razumem viceve o taštama, zato što je ona bila takva. Moram da ispričam o njoj sjajan detalj i otkuda ta moja naklonost prema njoj i otkud je ona takva žena. Mislim, ona je živjela sama u Prijepolju sa Natašom, znači izašla iz rata, muž joj poginuo sa Savom Kovačevićem na Sutjesci. Dobro, nije važno sve to, ali živjela je sama, znači sa devojkom. I sad počnem ja da se zabavljam sa Natašom i odemo mi u Prijepolje. Tamo. I naravno ja odsednem u hotelu Polimlje. Tamo prve večeri kad sam došao, bila subota, odem sa Natašom, odemo na igranku i tako dalje. Ja opet u hotel, nju otvratim do kuće. Sutra ujutru ja na doručku u hotelu, dolazi Ljuba i kaže: slušaj, dijete, celo Prijepolje već zna da si ti zbog Nataše došao u Prijepolje. Što plaćaš hotel i da se tu mučiš i gnjaviš, aj ti pređi fino kod nas. Tako da, i naravno ja pređem kod njih u stan. U malom varoši, takav potez može da učini hrabra žena i može da učini žena sigurna u sebe i sigurna u ono što radi, naravno. Ali time je ona mene, kako da kažem, na neki način kupila za ceo život i naravno do kraja života bila je takva i moja deca su od nje naučila mnogo. Žao mi jedino što moja deca nisu toliko vezana za moj zavičaj, za Ljubiš i tako dalje. Iako su oni voleli moje roditelje i odlazili, naravno, kod dede i babe u selo, to je njima sve bilo egzotično i lepo i čak smešno. Oni se danas sećaju tih dogodovština, pa i ja ih prepričavam jer su stvarno smešne. Kad su oni otišli, pa i moja majka pokazala fino kako se muze krava, kako to mleko se posle vari i tako dalje, kako koka nosi svaki dan, svaka koka snese po jedno jaje, pokaže im ona tamo gnezda i tako dalje. I sad vrate se ovamo, kažu oni: baba, ove tvoje koke su, bre, kaže, mnogo zastarele. Kaže: kako, kaže, zastarele? Sad baba se malo... Kaže: ona, bre, agro kokina koka tamo snese odjednom 50 jaja, kaže, a tvoja samo jedno jaje nosi. Deca zaluđena televizijom. Štetan uticaj televiziju. To vreme sam ja radio na televiziji i stvarno sam se postideo takve budalaštine neke, u nekoj reklami tamo neka koka snese, odjednom se stvori 50 jaja ispod nje. A onda kad im je ona mleko ponudila, onda su oni rekli: baba, izvini, ali mi ne pijemo mleko iz krave. Kaže: ju, pa kakvo mleko vi pijete, odakle? Kaže: iz samoposluge, iz tetrapaka. I naravno, baka odma telefon: dijete, molim te, kaže, šta da radim, ova djeca neće da piju moje mlijeko. Kaže: piju iz samoposluge. I ja joj onda kažem: baba, idi kupi jedno mleko u samoposluzi, jedan tetrapak, i stalno taj tetrapak drži na stolu, a sipa im naravno svoje mlijeko da piju zdravo mlijeko. Tako da smo morali i tim trikovima da se služimo. Najstariji sin Branko je mašinski inženjer, Mihajlo slikar, Vuk dramaturg. A o deci i o zadovoljstvu upućivanja na pravi put Ljubivo je dodaje: zadovoljan sam sasvim. Naravno, moja su deca, pa ne mogu ništa
a i nemam ništa loše da kažem o njima. Stvarno, svi guraju, svi rade svoj posao. Jedina malo zamjerka mi je prvo što ovaj mašinski inženjer ne radi svoj posao, bavi se nekom trgovinom. Ali to je sad, vreme je sad takvo što da radi. Što ovaj srednji slikar vrlo malo slika, gotovo nimalo u posljednje vreme, bavi se kompjuterskim animacijama, jer to donosi, to je sad što kažu u trendu i donosi verovatno veću zaradu. E sad jedino Vuk bavi se zaista svojim poslom, on piše za televiziju, pomaže i meni u fazonima i forama, pomaže i Mihajlo, naravno on je recimo animirao one spomenike bronzane sad u Beogradu, pored kojih Vuk stoji i sa kojima komunicira. Zadovoljan se, svi imaju, kako bih rekao, imam već i unuke, Branko je oženjen. Ova dvojica imaju devojke, imaju stabilne veze, dobre. Sad će i oni da se žene. Pisanje mu je život, tad je najradosniji. Tako je i prijatelje po peru sticao, za ceo život. Duško Radović je u tome poseban. To sa Duškom Radovićem bio je neka vrsta izbora po srodnosti, što bi Gete rekao. Samo naše poznanstvo je odredilo i to naše prijateljstvo. Ja sam odneo neku zbirku pesama Stevi Rajčkoviću, koji je bio urednik tada u Prosveti, a oni su sedeli zajedno, nisam ja poznavao Duška i tu sam se ja sa njim upoznao, on je uzeo da pogleda to, on je radio u Radio Beograd, to je 60. godine bilo. I on je rekao, mladiću, da li bi ja mogao ovo da uzmem, da emitujem u jednoj dečjoj emisiji na radiju. Ja sam malo se trgao, ja kažem, pa ali to nisu pesme za decu. On kaže, jesu, nego ti to ne znaš. I sećam se, to je bila jedna poema koja se zvala Cvet. Ja sam pisao, pevao nešto poput, tek sad sam otkrio Fernanda Pessoa, portugalskog pesnika, koji tako piše o prirodi, o tim pojavama u prirodi. Znači, to je bila poezija o nekom mikrosvetu među bubama, među travama, među cvećem. Mislim, ne znam nija šta mi je odjednom to došlo i on to izemituje i dobro mi plati u to vreme, student koji dobije tako honorar neki da ima džeparac, to je velika stvar i naravno tako se mi upoznamo. Ja odem ponovo, on kaže što ti ne bi opet nešto i tako dalje. On mene nagovori da radim u redakciji programa za decu Radio Beograda i tako to krene. I naravno kasnije, kako da kažem, on je Duško je bio strahovito mudar čovek takođe, a ja mudre ljude volim da slušam i da pratim, da ih sledim, da ih čak, kako bih rekao, da pogađam maltene šta oni misle, pa da ja to pretvaram, što bi rekli moji Zlatiborci. Znači, njihove reči da na neki način popularišem, da ih i tako dalje. Tako da mnogo Duškove te načina mišljenja, te mudrosti ima u mojoj poeziji. Da li on je već bio formiran pesnik, on od mene nije mogao mnogo da nauči, iako me hvalio na svakom koraku, ponegde čak i onako nekritično, recimo kad je pravio antologiju srpskog pesništva za decu, on bi ostavio 50 mojih pesama. A recimo Mika Antića, baš sedimo tu iza njegovog spomenika, njegovih stavio 3-4. Pa ja kažem, Duško bre, živ stid će me pojesti. Kažem, pa šta da radimo? Pa ja kažem, evo, ajde da damo Matiji, pošto i Matija se druži to vreme, ajde da damo Matiji pa neko on
neko ono da bere. I onda ja kažem, ma ti slušaj bre, odaberi 5, 6, 10 pesama, znaš. Ali nije dao Duško, tako da je Matija prepolovio, opet je ostalo mojih najviše pesama. Mislim, malo, kako da kažem, ali i to je neko iskustvo. Duško je meni stvorio time, mnogo neprijatelja, među kolegama, među, pa i među običnim narodom. Kad vidi da neko ima, recimo, 25 pesama, a Branko Ćopić ima 5 i ne znam gde sam Kamačić ima 8, pa malo. Ko ne zna za Išli smo u Afriku, a ušto je škola zgodna. Otkud meni ova snaga? Dete nije dete. Ima jedno mesto iza sedam mora. Čini mi se vekovima. Generale, silo ljuta. A ovo su samo 7 naslova pesama. U 70 knjiga je to mnogo, mnogo više. Čitavih nekoliko života. Upravo zbog toga pitam pesnika Ljubivoja Ršumovića da li mu je život dao sve što mu pripada. Da, ja od života nisam mnogo tražio. Ja sam čovjek koji je sebi stvarao život. Znači, ja sam svestan da ono što sam ja stvorio, to sam imao. Ono što nisam stvorio, to nisam imao. Nije od koga nisam očekivao. Meni čak televizije, ako sam bio jedno vreme onako najagilniji što se rada tiče, nisam hteo da mi oni daju stan. Ja sam bio bez stana, ali sam kupio svoje. 2 stana u Beogradu sam ja kupio svojom zaradom, svojim parama. Radio sam mnogo i naravno zavidljivi novinari, kakvi uvek ima, a pogotovo u Beogradu, su pisali svašta o tome. Čak sećam se Mirjana Bobić Mojsilović, mlad novinar u to vreme, sad već moja drugarica i vrlo značajan, dobar pisac, nije se pitala zašto ja dobijam tolike pare, honorare na televiziji, jer to su uvek obelodani. Televizija je obelodanjivala koliko ja zarađujem. Nego njena tema, glavna tog članka u novinama je bila kako Ršumović potroši tolike par, na šta potroši tolike par. Pa ona naravno ona tamo izmaštavala, a mašta je imala na šta ja trošim te pare sve, tako. I da li je srećan čovek? Da, da, mada kažem, to sam pre neki dan baš rekao jednom novinaru, mada mi je žao što nisam mogao da sačuvam, kako bih rekao, neku tu sreću svoju od javnosti. Jer zaboravio sam da je potrebno i gotovo nužno da čovek bude srećan sasvim tiho, bez mnogo halabuke i bez mnogo javnosti. Iz mnogo razloga, i to evo neka bude poruka nekim drugima koji dolaze posle mene, treba biti srećan sasvim tiho.